Imamo problem oko kapele gore u Petom reonu. Mi inače sada imamo nameru da donesemo jedan akt o tome kako moraju da budu uređena groblja. To će naravno podrazumijati da će neka groblja morati da se održavaju, da se plaća održavanje i u tom smislu ćemo pomoći opštinama da se zna koji su standardi koje mora da ima svako groblje. Imamo pružni prelaz koji nije obezbeđen, nemamo rampu. Mi smo pisali Železnici, oni su dolazili, izlazili su na teren, pogledali su i poslali su nam dopis gde su napisali da nemaju uslova. Zvaću ja direktora Železnice već sutra da ga zamolim da izađu njegovi ljudi da reše oni taj problem. Ako im treba neka pomoć od nas dobit će, tako ćemo zvati. Mi smo se borili sa Trešnjom zajedno oko vodovoda, došlo je do razmendovaženja i onda smo mi morali da pokrenemo peticiju koju ste vi uvažili. Interesuje me samo da li ste nas planirali za budžet sledeće godine. Kad je u pitanju Koviona, mi smo završili tender za projektovanje vodovoda u Kavioni. To radi Direkcija za građevinsko zemljište. To košta nekih 14 miliona dinara. Treba da dodelimo ugovor narednih dana. Samo se čeka onaj rok za žalbu. To sve tehničke stvari da prođe. Čim to prođe, dodeljuje se ugovor narednih dana i počinje projektovanje na Kovionu. Naši kapaciteti u vodosnabdevanju ne zadovoljavaju potrebe, trenutne potrebe domaćinstva, gde imamo situaciju da i po 15 dana nemaju vodu. Imate svoju vodnu stanicu koja nije javno preuzeće, tražite pomoć od grada, dajte nam vi lepo taj vodovod da bude naš, pa ćemo mi lepo sve da sredimo i svi ćete da imate vodu pod istim uslovima kao i svi građani. Pokretna kancelarija danas u Sopotu, Rogača, Mala Ivanča, naselje Sopot. Razgovarali smo o problemima koje ima ovo mesto. Sopot je lepa i uređena sredina, možda i najlepši deo Beograda. Razgovarali smo o tome kako će za 2,5 godine dobiti kanalizaciju kroz projekat Čista Srbija. Pričali smo o tome kako će 2025. imati BG voz na 10-12 minuta u špicu, na 45 minuta van špica. Pričali smo o tome kako će dobiti i vodu iz Makiša i šta treba da uradimo među vremenom da bi svi ljudi ovde imali vodu. I pričali smo o tome kako da razvijemo turizam i poljoprivredu, zato što Beograd pobeđuje.